Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedan video koji se bavi temom raka dojke, a iz ugla stručnjaka. Moje ime je Milica Milošević i danas vodim ovaj video. Danas u gostima imamo imunologa, profesora doktora Miloša Markovića i on dolazi sa Medicinskog fakulteta u Beogradu. Sa njim ćemo danas razgovarati o imunizaciji kod onkoloških pacijenata, a prevashodno kod pacijentkinja sa kancerom dojke. Profesore, dobrodošli, hvala vam puno što govorite danas za ovaj video. Hvala vama na pozivu. Sa zadovoljstvom sam opet došao da razgovaramo na ovu temu. Hvala vam puno na tome. Hajde da onda započnemo ovaj video baš sa time koji je značaj imunizacije kod onkoloških pacijenata, a prevashodno pacijentkinja sa rakom dojke. Jeste, pa ja onako mnogo pričam o vakcinama i baš se bavim vakcinama i znači imunizacija je ogroman za bilo koga, ali bih ipak želao da naglasim da onkološki bolesnici, dakle bilo koji bolesnici koji imaju bilo koju malignu bolest, su pod posebnim rizikom da po nekoliko osnova da dobiju neku od bolesti koje su vakcinama preventabilne, prevashodno pričamo o njima, sad ću malo i da konkretizujem, znači da imaju veću sklonost da se razbole i ne samo to, nego i da dobiju težu formu te bolesti u smislu neke komplikacije, nepovoljnijeg ishoda i tako. I to je primenjivo manje više za sve onkološke bolesnike i za sve bolesti koje su preventabilne vakcinama, a napravaću neke, pored veoma aktuelnog COVID-a, tu su sigurno i pneumokokne bolesti, tu je sigurno grip, pa i ostale bolesti, hepatitis, na primer B, ili neke druge bolesti koje isto mogu da budu izraženije kod onkoloških bolesnika. Ovo je, kažem, primenjivo za sve maligne bolesnike u bilo kojoj fazi, a sigurno u nekoj meri i za bolesnike koji imaju u nekoj fazi karcinom dojke. Tu je vrlo važno reći da zašto je to važno, zašto su oni skloniji? Zato što u nekom smislu, u nekom stepenu su oni uvijek u nekom stepenu, kako da kažem, slabijeg imunskog odgovora, takozvani, možda je prejako reći, imunodeficijentni, ali je njihov imunološki odgovor u nekoj meri sigurno izmenjen. To može da bude zbog prirode same bolesti, što je primenjivo naročito za hematološke bolesnike, na primjer, koji čitav niz leukemije, limfoma i tako dalje, kod kojih u stvari sama maligna bolest napada imunske ćelije, ali i za bilo koje druge onkološke bolesnike. Drugo, ne moraju oni zbog same bolesti da budu imunodeficijentni, mi znamo vidove različite terapije i dan danas za većinu tumora se u nekoj fazi bolesti, pogotovo ako je ona nastupila neki stepen širenja te bolesti, ne mora da bude metastatska, dajemo hemoterapiju. Znate, hemoterapija je usmerena uvek na maligne ćelije jer se one brzo dele, ali neminovno deluje i na druge brze ćelije koje se dele u organizmu, a to su sigurno imunske ćelije. Dakle, svaka osoba koja ima neku malignu bolest u nekoj svojoj fazi bolesti može da bude pod stepenom neke imunodeficijencije, nekada prolazno, nekada trajno i potpuno je jasno zašto su oni pod povećanim rizikom i suštinski je važno da mi njih zaštitimo od svih bolesti za koje imamo vakcine, nabrojao sam neke bolesti, i sad pravo pitanje kada to treba da uradimo. I kako će oni da odreaguju na te vakcine. Šta su očekivanja? Da, pa evo, znate, nešto su logička očekivanja i nešto su preporuke, ali u stvari najvažnije, ja volim na taj način da pričam, to vam je ono, medicina zasnovana na dokazama, mi imamo studije koje manje ili više to pokazuju. Dakle, hajde ovako da jednostavnim jezikom pokušam da verbalizujem potencijalne strahove i razmišljanja jednog bolesnika koji ima neku malignu bolest u vezi sa dobijanjem vakcine. Šta on možda pomisli? Da li će da mi pogorša bolest? Napravi neki takozvani relaps, egzacerbaciju, to su medicinske robogotne reči za pogoršanje bolesti. Da li ću da imam teže neželjene reakcije na vakcinu? Znate, to je sigurno jedno logično razmišljanje. I treće, da li ću ja dobro da odgovorim na vakcinu? I sad, kako vam kažem, ovo je primenjivo, ponavljam za sve vakcine i ja ću tako uopšteno da odgovorim. Dakle, prve dve teme koje sam pokrio, mislim da bojazni neke velike nema. Dakle, nema ni neke preterane teoretske osnove, a ni studija koja na to ukazuje iskustvo. Znate, onkološki bolesnici, mi se borimo sa rakom decenijama i vakcinišemo raznim vakcinama. Ok, vakcine protiv COVID-a su nove, ali vakcine za grip ili pneumokok su vakcine koje mi desetinama godina koristimo. I nema nikakvih naznaka, nikakav rad koji bi uputio na to da, na primjer, može se desi neko pogoršanje posle vakcinacije. Dakle, ta briga nije realna i nije dokumentovana i mislim da tu ljudi treba da budu bez ikakve brige. Drugo je teže neželjene reakcije. Znači, pazite, svaka vakcina ima neke neželjene reakcije, ali mislim, teške neželjene reakcije su nešto što tako ljudi često mistično povezuju s vakcinama, a u stvari
ako se i uopšte dese, prvo izuzetno su retke. Izuzetak su, da. Vrlo često nisu povezane s vakcinama, iako u medijima ili na internetu imate svašta, iako jesu, ekstremno su retke. Dakle, nema nikakvih opet naznaka, nikakvih studija koje bi ukazale na to da maligni bolesnici imaju češće te neželjene reakcije. Znate, ja ne pričam, pričam o tim težim. Onim reakcijama koje su običajene, kao što je bol, otok, možda neka prolazna temperatura, jeza od 1, najviše 3 dana, su očekivane, ali čak i one su blaže, jer one su u stvari prevashodno reakcije imunskog sistema na neke sastojke u vakcini. I znate, nije očekivano i uopšte stariji ljudi, pa i imunodeprimirani ljudi, mislim, imunosuprimirani, znači bilo zbog kog razloga, bilo kao što sam rekao zbog terapije ili prirode same bolesti, obično imaju slabije te reakcije. I to je opšte poznato za mnoge vakcine, tako da mislim da ni ta bojazan nije realna. I sad dolazimo do treće i najvažnije, da li su ove vakcine efikasne kod malignih bolesnika i kada ih treba dati. Ajde prvo da vidimo efikasnost, znači čini mi se da bezbednost tu uopšte više... Nije pitanje. Pa nije pitanje, mislim legitimno da se ljudi zapitaju i imaju brigu, ali evo ja ih uveravam da stvarno tu nema neke posebne brige. Moram da priznam samo, zaboravio sam malo pre da kažem, ja sam nabrojao vakcine, ali većina od tih vakcina koje se daju onkološkim bolesnicima su uvijek inaktivisane vakcine, to je opet stručni izraz za mrtve vakcine u kojima ili patogen potpuno ubijen ili čak njegovi sastavni delovi. Sve vakcine, na primjer, koje se daju protiv COVID-a, uključujući ove inovativne vakcine, spadaju u mrtve vakcine. Dakle, postoje neke žive vakcine. To su vakcine, na primjer, svi su čuli MMR za male boginje ili za varičelo, ovčije boginje, tako dalje. To su prevashodno vakcine koje se daju deci. I mi se prevashodno obraćamo starijima, tako da tema davanja živih vakcina kod onkoloških bolesnika jeste relevantna tema, ali više za pedijatrijsku populaciju i generalno se one ne daju. Dakle, sve ovo što sam rekao stoji za većinu vakcina koje se preporučuju, da budem krajnje jasan. Dakle, inaktivisane vakcine bilo kog tipa, dakle, bezbednost kod njih uopšte nije tema u smislu mimo bilo kakve opšte populacije. Dakle, ono što se dešava manje više isto, čak i blaže su reakcije u odnosu na neku opštu populaciju koja nema tu bolest. E sad se vratim na efikasnost. To je nešto što je relevantna tema i ta bojazan je utemeljena u nekim činjenicama. Dakle, šta hoću da kažem? Dakle, potpuno je logično da ako vi imate slabiji imunski odgovor, bilo zbog prirode same bolesti, bilo zbog terapije, vi onda možete slabije da odgovorite. Dakle, imaju studije koje pokazuju, sve to zavisi u kojim studijama, na primjer studije koje su rađene kod osoba sa karcinomom dojke, pa i pluća, su pokazali, na primjer, za neke vakcine, kao što je za vakcinu grip, da je odgovor vrlo uporediv kao kod opšte zdrave populacije. Dakle, mislim da to nije mnogo realno, ali i te osobe mogu da prođu kroz fazu hemoterapije i da budu u prolaznoj fazi. Slabiji odgovor je evidentan kod, na primjer, hematoloških bolesnika i opet nekih drugih, da ne ulazim, koji opet dobijaju neku terapiju koja bi mogla da deluje na imunski sistem. Dakle, mislim da postoji mogućnost slabijeg imunskog odgovora i u nekim fazama i u nekim bolestima. Naravno, to nije razlog da ne dobijemo vakcine. Da li kako dinamika možemo, drugačija? Kako, da li kako mi možemo drugačija? To da kompenzujemo? Kako možemo da najviše izvučemo iz tih vakcina? Postoji nekoliko pristupa. Jedan od tih je sigurno da ponovimo vakcinu, da dajemo još jednu, ali ja bih se u stvari fokusirao na najvažniju i najpraktičniju stvar koja je važna i za same pacijente, a i za lekare, a to je vreme davanja vakcine. Dakle, znate, hemoterapija je nešto što se daje ipak ciljano. Ode se na konzilijum, dobije se neki plan kako se dobije najčešće u nekim ciklusima. Dakle, nije to stvar koja se ad hoc desi od danas do sutra i tako, dakle, može da se planira. Dakle, moj savjet je da ljudi koji imaju onkološki bolesnici, koji imaju neku onkološku bolest, a ako je u fazi remisije bez brige, remisije je u stvari opet stručni izvor da miruje ta bolest, nema neke pogoršanje i neki evidentan tok, ili je pogoršanje nastupilo, ali se planira da što pre dobiju te vakcine. Znači, idealno je dobiti pre započinjanja terapije. Koliko je to pre? Pa barem 2 nedelje. Što više, to bolje, jer vi ostavite imunskom sistemu da odradi svoj posao. Ali neki minimum je 2 nedelje pre započinjanja hemioterapije. To je nešto što je idealno. I šta time smo uradili? Ti smo uradili da u stvari ta osoba je napravila neki imunski odgovor i to je sad imunski odgovor, te ćelije ostaju. I taj nivo antitela traje neko vreme i postoji zaštita.
zaštita. Dakle, to je moj generalni savjet. Naravno, to je lako reći, ali nekada ljudi su već krenuli u priču, evo sad gledaju, a već su u drugoj, trećem ciklusu ili slično. Šta onda da urade? Pa onda se gleda neki idealni moment. Naprimjer, između dve terapije, onako, ajde 15 dana pre jedne, obično se daje jednomesečno i tako, mislim, zavisi od terapnice. Ja neki stručnjak bar sad za onkološku terapiju, ali imam neka znanja, jasno je da su različiti protokoli različiti, ali da su najčešće ciklusi na 3 do 4 nedelje, dakle može se izabere neki period između kada očekujete da u stvari najmanje ugrožen taj imunski sistem. Pre davanja dozvolite da se malo ima. Znate, na primjer, broj neutrofila je jedan od dobrih pokazatelja, to se uradi samo u krvnoj slici, pa neutrofili nisu mnogo važni za odgovor na vakcine, ali jesu pokazatelj stanja imunskog sistema kao odgovor na terapiju. Dakle, treba se izbjegne taj najniži nivo imunskog sistema, njegovih parametara, njegovih ćelija i funkcionalnosti i tako. Eto, naravno može i posle, onda se sačeka da prođe neko vreme, idealno je 3 mjeseca, ali znate, tu uvijek pratite, ajde da budem krajnje iskren, znači vi morate uvijek konkretno kod jednog bolesnika da procenjujete trenutne rizike, znači sad čekati 3 mjeseca kod COVID bolesnika kada besni COVID, ne mislim da je opravdano, ili za vakcinu za grip, ona je sezonska bolest. Sezonska, ok, trenutno se malo grip se povukao zato što je dominira korona, ali pazite, vratit će nam se ozbiljno i sezonska vakcina za grip je ključna za ove bolesnike. Dakle, ako vi čekate 3 mjeseca i prođe sezona, ne vidim smisao. I da završim ovaj deo priče, mislim, opšte koja je prilično važna, a to je, znate, vi ne možete da naškodite, neku korist ćete imati. A ono što je primjećeno u tom malom broju studija koje, jer je vrlo teško pratiti te bolesnike i tako ima nekih studija, pokazali su da postoje individualne varijacije. Dakle, mi nemamo nikakav način da procenimo kako će neko odgovoriti na vakcinu na individualnom nivou. Dakle, i pokazano je da neki ljudi sasvim solidno odgovaraju. Znači, vi kad imate studiju, pa ne znam, 100 ispitanika, vi vidite da su neki odlično odgovorili, neki uopšte nisu, nešto između. I dakle, potpuno jasno, ne može da škodi, može da koristi i to je potpuno racionalna osnova da mi te vakcine dajemo čak i ljudima koji su u nekom stepenu imunodeficijence. Dakle, da zaključim, bezbednost uopšte nije tema, slobodno dobite tu vakcinu, naprotiv, imate razloga da je dobite jer ste pod povećanim rizikom, sad se obraćam baš pacijentima, ali bilo kome, znači članovima porodice i tako, to je vrlo važna stvar. Znači, bezbednost nije samo da vratim, efikasnost sigurno postoji u nekom stepenu, a kažem za karcinom dojke da se vratim tu, sem ako je baš trenutno hemioterapija, nemate nikakvu brigu po pitanju efikasnosti. Pobjegla mi misao, stvari, vrlo je važno, dakle, članovi porodice treba da se u meri u kojoj je to moguće vakcinišu protiv ovih bolesti, jer, znate, oni će sprečiti da prenesu to bolest. I sad pričaju oko COVID vakcina, da li vakcine sprečavaju transmisiju i tako, pa oni sigurno sprečavaju prvo neke vakcine u nekoj meri, više ili manje sprečavaju prenošenje bolesti. Ali oni sprečavaju da se razbolite. Ako se vi ne razbolite, vi ne možete prenesete bolest. I čak postoji izraz, Englezi koristi kokun, čaura. Znači, princip čaure da vi u stvari više je namenjen za malu decu, novorođenčad i tako, pa svi oko nje, učujući roditelje i ne znam, dadilju ili tako se preporučuju se vakcinišu, ali isti princip za bilo kog onkološkog pacijenta. Dakle, članovi porodice po meni treba da dobiju eto tu pneumokoknu, COVID vakcinu protiv COVID-a ili, na primjer, protiv gripa, jer to su sve vakcine koje su dostupne i koje ja stvarno mislim da nije dobro, mislim, kako vam kažem, nije dobro nikad dobiti bilo koju bolest, a naročito ne dobiti bolest protiv kojoj postoji preventabilna, koja je preventabilna protiv kojoj postoji vakcina. Apsolutno, da. Hvala vam puno, ovdje smo pokrili ovaj uvodni deo, da, meni se čini potrudio sam se da sve praktične aspekte, ovo je sve primjenjivo i za konkretnu vakcinu o kojoj ćemo sad pričati. Pričati, ok. Danas ćemo se malo više fokusirati na upravo tu pneumokoknu vakcinu, ali hajmo za početak da kažemo šta pneumokok izaziva, koje je to oboljenje i kako se protiv tog oboljenja zapravo štitimo. Jeste. Prvo, ono mali, kratak osvrt na mikrobiologiju. Dakle, pneumokok je u stvari jedno onako odomaćeno ime za bakteriju koja se zove Streptococcus pneumoniae. Ali pazite, to je medicinsko ime, nije i žargonsko, mislim, ono u svakodnevnom životu i potpuno, ja ću stalno pričati pneumokok, ali pravo ime je Streptococcus pneumoniae. Da ne zbuni auditorijum, imate vi puno različitih streptokoka, pa ima i ona koji izaziva bolu u grlu, u stvari anginu kod dete, to je jedan druga streptokoka, to je neka grupa A, ovo je neki pneumokok, ok, ja se znači fokusiram na pneumokok, ali mislim uz ovu grupu A, to su 2 najvažnije streptokoka i pneumokok realno pa spada u 5 do 10 najvažnijih bakterija po pitanju značaja za javno zdravlje.
Što je to tako? Pa zato što ova bakterija je vrlo često prisutna među ljudima i može ono što se kaže da kolonizuje. Što znači? Da živi na našim sluzokožama bez ikakvog problema i to najčešće se dešava kod dece. Znači, to je isključivo humani patogen. Ja sad neću mikrobiološke aspekte, to je gram negativna bakterija, ali to je humani patogen. Dakle, on kruži samo među ljudima, a dominantno je su rezervoar deca. I deca najčešće nemaju probleme s tim. Mm-hmm. Ali su izvor, dakle, bake i deke mogu da dobiju, na primjer, od svoje dece. Ili bilo ko drugi, članovi kolektiva u, ne znam, vrtiću i slično. I kada biste vi ušli u vrtić i, kako vam kažem, uzeli onako, uradili takozvani screening, opet lepa srpska reč, ali znači svakome uzeli bris, bi jedno proseku, bar 30% dece bi imalo pneumokok u nosu, nekad i u grlu, ali dominantno je u nosu. Okay. Dakle, bakterija svuda prisutna, dominantno kod dece, ali može se nađi i kod odraslih u 5 do 10% i da ne predstavlja nikakav problem. To su vam klasični uslovno patogeni. Ali šta je problem? Problem je što odatle ta bakterija kod nekih ljudi može onako kontinuirano tom sluzokožom, znači ona komunicira i sa sinusima i sa srednjim uhom da da zapaljenje srednjeg uha ili, na primjer, sinuzitis. I sinuzitis je više kod odraslih, a kod male dece je dominantno taj otitis medija i to su vrlo česte bolesti, najčešće prođu onako uz malo antibiotika, relativno bez komplikacija i tekako mogu da bude problem. Ali zašto se plaši moje bakterije? Zato što ona, bilo odatle, kako je došla do tih sinusa ili pneumokoka ili direktno iz nosa, odnosno iz tog nekog orofaringsa, znači nazofaringsa, dakle dela ždrela povezan sa nosem i usnom dupljom, može prodrijeti u krv i da takozvane invazivne bolesti. Mm-hmm. Invazivno svi razumeju, napada. Invazivne bolesti su stvari kada uđe u takozvane primarno sterilne regije. A šta su to primarno? To su stvari delovi našeg tela koji nemaju bakterije, koji su sterilni. To je krv i, mislim, kako kažem, donje partije pluća i tako dalje. E, znači, oni mogu da daju pneumoniju, znači da se spusta, što se kaže žargonski, a mogu i da pređu u krv. Sad, pneumonija, zapaljenje pluća, nije invazivna bolest, ali ako ide sa sepsom, dakle sa bakterijemijom, to je stručniji izraz, dakle sa bakterijemije i sepse manje više isto, samo što ovdje imate kliničke manifestacije, to je prisustvo bakterija u krvi, onda može da bude i invazivna. Dakle, ima i pneumoniju, a prodrla i bakterija u krv. A ono što se najviše plašimo je ta sepsa, odnosno da ode u moždane ovojnice, taj meningitis. To su najređe, ali najteže bolesti i mogu da se dese kod bilo koga. Dakle, i kod male dece, kod bilo kom uzrastu, ali naročito kod ljudi koji su u nekom stepenu imunodeficijencije. Dakle, ono što ga se mi prevashodno plašimo je su invazivne bolesti koje su retke, ali sa velikom smrtnošću i velikim problemima, a one su najčešće kod vrlo male dece, što nije današnja tema, ali i kod starijih. Ajde kažem posle 65 godina, ali naročito kod imunokompromitovanih. I ljudi koji imaju te opet komorbiditete, sad sve to znamo termine zbog COVID-a, ali to je stvari opet stručni izraz za neke hronične bolesti koje idu u paketu sa nekom osnovnom bolešću, a mnogi ljudi to imaju, čak ima pravo da ima onkološku bolest i da ima, ne znam, povišeni pritisak ili dijabetes ili slično, što je vrlo često jer su sve te bolesti kod starijih. Svi ti rizici se, u stvari, kako kažem, sabiru na neki način i povećavaju rizik. I potpuno jasno pokazano da sklonost ka invazivnoj bolesti pneumokoknoj je mnogo veće ako osoba ima više komorbiditeta. I što ih više, imate studije koje to pokazuju, što ih više ima, veći je rizik za dobije, a boga mi i da se nepovoljno završi sa mortalitetom. I onda je jasna priča šta je pneumokok. Dakle, sam pneumokok sam po sebi ne znači ni strašan nalaz, normalno je prisutan kod nekih, ali može da da mnogo češće blaže, ali isto ozbiljne bolesti kao što su zapaljenje uha, a retko veoma teške bolesti i ljudi koji su u nekom stepenu imunodeficijencije su uvek pod povećanim rizikom. Tu sigurno spadaju u nekoj meri i osobe koje imaju različite karcinome ili različite onkološke bolesti, naročito hematološki, kod njih su rizici po 20 puta veći. To su studije jasno pokazale, ali i svi ostali, barem nekoliko puta veći, imaju rizik, ako pogotovo ako su, kao što sam već rekao, u nekoj fazi terapije koja ih je dovela u neki stepen imunodeficijencije. I šta ćemo, profesore, onda da ne uplašimo one koji sada gledaju ovaj video, šta nam je rešenje? Potpuno je jasno. Dakle, ne možemo da ne živimo, ne možemo da se družimo s unucima ili slično, treba se vakcinišati. Dakle, to je u stvari potpuno jasno. Dakle, pneumokok je u stvari bakterija svuda prisutna, ali mi imamo dve sjajne pneumokokne vakcine. Možemo sad da se osvrnemo zašto imamo dve pneumokokne, ja ću ih nazvati onako kako se uobičajene zovu. Jedna se zovu konjugovane, a druga se zove polisaharidna.
najčešće se tako žargonski koristi i ja bih u stvari volao sad da objasnim zašto imamo te dve vakcine, bez mnogo ulaženja u detalje, ali razlozi za to su u stvari specifičnost te bakterije i neke njene posebne osobine i neke poteškoće koje naš imunski sistem ima. Dakle, koja je to specifičnost te bakterije? Pa ja bih istakao dve. Ima ih mnogo, naravno, ali da ne opterećujemo mikrobiologima. Ona ima neku kapsulu. To je bakterija koja je sakrivena u kao neki plašt. I taj plašt smeta našem imunskom sistemu da je prepozna, unese i ubije. A to se zove neka fagocitoza. Dakle, to je čini mnogo više patogenom. Ne kaže se u srpskom medicinski patogenija, ali dobro, ljudi to razumeju. To u stvari je neki poseban izraz stepen patogenosti virulencije, ali dakle ona ima veći kapacitet da izazove bolest zbog toga. To je jedan problem. A drugi proizilazi iz istog. A to je što ta kapsula od jedne do drugog pneumokoka je malo različita. Mm-hmm. Ali dovoljno različita da ako vi reagujete na jednu i, na primjer, napravite antitela na jednu, ona vas ne štite od onog drugog. Mm. Dakle, pneumokok je jedan, ali ima oko 100 serotipova. To je stručni izraz za te varijante u kojima vrlo malo imate u nakrsnoj reaktivnosti. Dakle, teoretski, mi kao da imamo 100 bakterija koje kruže među nama, nisu svi podjednako prisutni, nemaju svi isti kapacitet da se oboli, ali ih ima puno. Dakle, šta su problemi? Problemi su što ta bakterija dosta dobro izbegava imunski odgovor. Najvažnije je da napravimo ta antitela. Nisu to ista antitela kao za COVID. Mm-hmm. Dakle, za COVID je bitno da antitela se vežu za virus, da virus ne bi još učelio. I to su neka neutrališuća. A ovdje su važna ta neka opsonizujuća, opet čudna reč, nije bitno da se veže za bakteriju da pomogne fagocitu da je pojede. Nije ni bitno. Dakle, antitela su važna, ali nažalost, šta je problem? Problem je što ta antitela na jedan serotip ne štite od drugog i vi teoretski možete dobijete puno puta, a drugi problem je što neki ljudi slabije odgovaraju. Mm. Ko to? Naročito mala deca, ali i stariji ljudi, svi ljudi koji imaju neki stepen imunodeficijencije, a naročito ljudi koji nemaju slezinu. Zašto? Jer u slezini postoji jedna grupa B-ćelija, B-ćelije prave antitela, to su B-limfociti, posebna koja pravi ta antitela, naročito za te bakterije. Ne samo pneumokok, nego te bakterije koje imaju te neke kapsule. Tu je, na primjer, važan i neki meningokok i hemofilus influenza. I zato imamo vakcine, pa nije primenjiva je priča koju ćemo pričati u pneumokoku, koja je primenjiva iz ove vakcine druge. Ok. I, dakle, to je problem, znači, sa tom kapsulom, jer ona izbegava imunski odgovor, a praktično kao da 100 patogena kruži. E, sad, šta je problem sa slezinom? Zašto? Dakle, zašto ljudi nemaju slezinu? Najčešće je to u stvari trauma, znači neka povreda. Obreda. Znate, kad krvari slezina, to praktično ne može zaustaviti krvarinje zbog prirode tog organa, onda se ona izvadi. Ali nekada se to radi zbog hematoloških bolesti i tako. Ali, na primjer, svi ljudi koji su na veoma velikim dozama zračenja imaju prolaznu, funkcionalnu aspleniju. Znači njima praktično kao da nemaju slezinu, iako imaju, znači to je primjenjivo čak i kod pacijenata koji imaju, na primjer, karcinom dojke, ako su bili izloženi velikim dozama zračenja prolaznog karaktera. Dakle, svi oni mogu da se nađu u nekoj fazi, a naročito hematološki, kažem, da slabije odgovore. Okay. E sad, deca slabo odgovaraju na to. I onda su ljudi primetili, sad neću da ulazim u imunološke razloge, mi i baš i ne znamo zašto deca slabo, ali onda je neko smislio na napredak imunologije krajem prošlog veka, 90. godina su smislili da taj polisaharid, to je šećer, dakle ta kapsula je šećerna, a mi mnogo bolje odgovaramo na belančevine, na protein. I neko se setio jednog genijalnog trika, da taj polisaharid, dakle šećer, veže za protein. Mm-hmm. I time dobije dobar odgovor i kod onih koji slabo odgovore na šećere. Eto, a da ne ulazim onda vakcina dobije? To je ta konjugovana vakcina. Mm-hmm. Dakle, mi imamo dve vrste vakcina. Imamo vakcine u kojima su samo prečišćeni ti polisaharidi i, šta je problem? Prečišćavanjem toga mi nismo rešili problem ovih nekih grupa ljudi koji slabo odgovaraju, ali šta jesmo? Ta vakcina sadrži 23 najčešća serotipa. Dakle, svi oni koji često kruže su sadržani u nju. Dakle, imamo 20 trovalentnu polisaharidnu vakcinu. Ali ta polisaharidna vakcina, super, vi i ja bismo dosta dobro odgovorili to, ali mala deca, hronični bolesnici, ljudi bez slezine, bilo, kažem, funkcionalno ili fizički uklonjena, bi slabije odgovorili. E, za njih su smislili tu konjugovanu, dakle, vezivanjem i vi pomognete da, tim B limfocitima da oni naprave, da sad ne ulazim u detalje, mi u stvari iskoristimo jedan trik koji smo razumeli, to je prirodni trik, dakle,
Mi smo shvatili kako mi odgovaramo na proteine, shvatili da je to bolje nego na šećere, polisaharide, i rekli što da ne vežemo i dobili mnogo bolji odgovor. Te vakcine konjugovane su prevashodno dizajnirane za decu i oni su danas rutinski daju deci. Uh-huh. Već 20 godina, 15-ak, zavisi, kod nas je to 2018. Dakle, sva deca od 2018. dobijaju pneumokoknu konjugovanu vakcinu. I šta je suština? Suština je da vi očekujete indirektnu pomoć i starijima. Zašto? Jer izvor su deca. Uh-huh. U kruženja rezervoaru populacije. Ali da biste taj efekat imali, mora mnogo duže da dajete. Mi smo tek krenuli. Dakle, ne možemo da se oslonimo da neću da dobijem pneumokok zato što je dete vakcinisano, nego ja treba da se vakcinišem. Koja je dinamika, kako biste preporučili onkološkim pacijentima? Jeste. Dakle, sad smo shvatili zašto imamo konjugovanu i imamo polisaharidnu. Samo da završim, ali konjugovanu su onda u studijama uradili i kod odraslih. I videli da je kod odraslih i te kako dobro radi, čak bolje. Sjajno. I pokazali su da nedvosmisleno kod zdravih, starijih, jedna sjajna studija u Holandiji, pazite, 80.000 ispitanika, 4 godine su ih gledali. Mislim, onako, jedna sjajna. I gledali učestalost tih zapaljenja pluća i tih invazivnih bolesti. I vidjeli da smanjuju, na primjer, zapaljenje pluća, pričam sad o konjugovanju, 45%, a invazivne bolesti 75%. Dakle, one deluju. Pritom i ove polisaharidne vakcine solidno deluju i u zavisnosti koju studiju gledaju, isto kod imunokompetentnih, nek su oni stariji i tako dalje, solidno, slični su procenti. Okay? Kod imunokompromitovanih malo slabija zaštite, pričamo polisaharidno. I onda su ljudi, sumirajući sve rezultate, i da odgovorim na vaše pitanje, rekli, aha, pa vidi, imamo dve vakcine. Ova malo bolje deluje, ali ima samo 13. Ta konjugovana imamo sa 10 i sa 13 serotipova. Ona malo slabije deluje, ali ona deluje, a ima 23. Pa šta ćemo da uradimo? Hajde da damo obe. Šta time dobijamo? Uzimamo najbolje od obe vakcine. Dakle, mi ovoj koja je konjugovana, koja malo bolje indukuje imunski odgovor, dobijamo tu vrstu koristi. A od ove polisaharidne dobijamo tek dodatne serotipove kojih nemamo sadržani ovdje. I to je sad potpuno jasna prilika. Vi ste rekli dinamika. Tu je vrlo važan redosled davanja. Dakle, redosled davanja je, to je primećeno. Pazite, to je specifično za ovu vakcinu. Za neke druge vakcine možda i nema razloga, ali je primećeno da je bitan redosled davanja. I da, u stvari, ako date prvo polisaharidnu, ovu sa 23, pa date konjugovanu, imate slabiji odgovor. I onda se reći, aha, mora prvo konjugovanu. Dakle, svi stariji ljudi po bilo kom osnovu ne moraju ni da imaju hronične bolesti, a naročito ako su stariji i imaju hronične, a naročito onkološki pacijenti, po meni, treba da dobiju obe vakcine. Prvo konjugovanu, a onda polisaharidnu. To je potpuno jasan redosled. E sad, drugi važan praktičan podatak je koliko da čekam između. E to sad zavisi ko je bolesnik. Ako je bolesnik imunokompromitovan, vi ćete pokušati što pre da date ovu drugu i smatra se da je minimalnih 8 nedelja. Dakle, dobit ćete konjugovanu i posle 8 nedelja polisaharidu. Ali ako je to starija osoba koja ima trenutno, ili čak i onkološki bolesnik, osoba sa karcinomom dojke koji je u remisiji, dakle, već sam to pomenuo, stabilno, nema neke promene, bolje da malo duže čeka, hajde da kažemo godinu dana. Znači, dobije prvo konjugovanu, pa sačeka sljedeće godine da dobije polisaharid. Ono što je lepo kod tih vakcina, za razliku, sad ne bih se osvrtao na vakcine za COVID, vidi da dodajemo koliko ćemo da ih dajemo, ali na primjer, za razliku od vakcine protiv gripa, koja se daje svake sezone, iz dva razloga. Jedan je što je imunitet, pa što ne treba, drugo je mnogo važnije što se sam virus menja. Pneumokok je stabilna bakterija. Ona nema kapacitet da se menja. Mi kod pneumokoka imamo taj problem što mnogo njih kruži, ali ne menja se to jedan pa postane drugi. Ne, serotip 3 je serotip 3 uvek, a onaj, ne znam, 19 je 19, nema tu šta. Ali ih ima puno, pa smo onda zato napravile te koje sadrže više serotipova. Dakle, tu je strašno važno da kada dajemo te vakcine, znači, treba da ih dajemo tim redosledom sa tim razmakom gde mi u stvari želimo da izvučemo najviše. Ali ono što sam hteo da naglasim, za razliku od vakcina protiv COVID-a, daju se samo jednu. Samo jednu. Dakle, vi dobijete konjugovanu, dobijete polisaharidnu i mirni ste. Ako ste imunokompromitovani, izrazito, pričite, čovjek ima pravo da ima dve bolesti, da ima jednu bolest zbog imunodeficijencije pa da dobije neki karcinom ili slično, onda se preporučuje polisaharidna još jedna, ali tek posle za 5 godina. Dakle, da rezimiram, kod imunokompromitovanih bolesnika, bilo kog uzrasta, konjugovana,
za 8 nedelja polisaharidna i za 5 godina polisaharidna. Ko ljudi koji nisu imunokompromitovani ili imaju hronične bolesti, uključujući i maligne, konjugovana i posle nekih godinu dana, ne mora to tačno godinu dana, to je red veličine da dobiju polisaharidnu. Time su oni zaštićeni dosta dugo, možda doživotno, ali definitivno godinama od pneumokoka. Dakle, zašto je ne dobiti i biti miran sledećih godina? Znate, grip i pneumokok često idu u paketu. Dakle, na terenu gripa ili bilo koje respiratorne infekcije druge, izmenjeni epitel može toj bakteriji koja je već prisutna ili smo dobili od unuka ili nekog da se proširi. U stvari, neki pad u lokalnom imunitetu može da od jedne kolonizacije pneumokokom dovede do mnogo teže forme i najgorih onih sepse i invazivno. Dakle, mislim da je prilično jasna dinamika davanja, redosled i šta je u stvari osnova tog davanja. E sad, zbog onih koji sada trenutno gledaju ovaj video, važno mi je samo da se osvrnemo i na bezbednost ove vakcine i eventualne komplikacije. Jeste, sve ono što sam malo pre rekao je apsolutno primenjivo i za ovu vakcinu. Dakle, konjugovane vakcine i polisaharidne vakcine su mrtve vakcine. Pazite, to nije ni cela bakterija. U oba slučaja to je prečišćen polisaharid. Dakle, bakterija ima 1000 proteina. Imaju mnogo drugih. A mi smo sve to prečistili i uzeli taj polisaharid samo koji čini tu kapsulu. Ali je do više njih, dakle ovde od 23, ovde od 13. Ja namjerno ne pominjem 10-valentnu, zato što ona se ne daje odraslima. Dakle, kad pričamo o odraslima, pričamo o 13-valentnoj i 20-valentnoj. Dakle, samo je polisaharid. A ovde je on samo povezan za proteine. Znate koji protein? One koji imamo u tetanus ili difterični tog, ono što imamo u DTPR vakcini, koji smo svi dobili i stalno dobijamo ako se povredimo za tetanus. Dakle, nema ništa egzotično, ništa mnogo tu. Tako da je to potpuno čista priča, klasična, ne da je to inaktivisana vakcina, to je takozvana subjedinična vakcina. Mi dajemo samo dva ili jedan samo antigen. Prečišćena je. Dakle, to su vam najbezbednije vakcine. Ovo su izuzetno bezbedne vakcine i nikakva bojazan ne postoji u smislu onog što sam već pričao i pogoršanju i nekih težih neželjenih reakcija. Čak stariji ljudi, ono što sam rekao, je vrlo primenjivo i pokazano u studijama za pneumokok. Dakle, i slabije odgovaraju i slabije imaju taj. I imaju bol i po 20-30%, nekada i 50%. Imaju neki bol, nešto, to treba dan, dva, mislim, zar ćemo uopšte da pričamo. I nema nikak prolazan karaktera i nema nikakve trajne posledice. Čak i na neki način ono pokazalo da je vaš imunski sistem odreagovao, mada moram da budem krajnje jasan, niko nije našao vezu da ako, znači često ljudi, da, kaže, ako bolje, ako me više boli, da li sam bolje odgovorio? Ne, to su individualne razlike. Dakle, bezbednost po meni apsolutno bez ikakve brige dobite, nemate nikakav problem, tako da sve ono što sam rekao je veoma primenjivo i naročito za pneumokok, jer s njom imamo najviše iskustva i primenjivo je za obe, i za konjugovanu i za polisaharidnu. Još jedno samo pitanje vezano za ovu vakcinu, da li pratimo tu standarde koje postoje u svetu i da li je Srbija kaska možda za nekim naprednijim? Odlično pitanje i ja moram i da pohvalim i da iskritikujem kao i uvek. Dakle, mi imamo zakon, a onda pravilnik o imunizaciji koji je pre nekoliko godina veoma detaljno izmenjen, široko napravljen i on je jedan od, kako da kažem, među najboljim u svetu, jer je sve predviđeno njim. To je sjajna stvar. Dakle, šta to znači? To znači da smo mi sve aktualne vakcine predvideli i manje više primenili kako je u svetu. Kad kažemo svet, mi se prevashodno pozivamo u stvari na Svetsku zdravstvenu organizaciju i CDC, to vam je kao batut samo američki, ali koji jeste vrhunski autoritet u svetu za infektivne bolesti, pa samim tim i za njih u prevenciju. I potpuno su jasne preporuke i potpuno se preklapaju u smislu davanja, da ovo što sam rekao, da sad se ne ponavljam, dakle, kome se daje, kome konjugovane, kome polisaharidna i koji su vremenski razmici i redosled, potpuno je isto i u tim. Dakle, preporuke u svetu su pretočene i kod nas. I ono što moram da kritikujem je, što smo mogli mnogo ranije da uvedemo tu pneumokoknu vakcinu među decu, sigurno je, nažalost, neko dete dobilo tešku formu bolesti, a mogli smo da je prevenirano. Moram da budem iskren, ona se i ranije davala, ali kao preporučena. Ona je obavezna. Znate, ljudi često preporučeno i obavezno doživljavaju kao ovo je sigurno, ovo je eksperimentalno. Ne. Mislim, suština je sledeća i ja ću to onako uprostiti, ali suštinski je tok. Kad je obavezna vakcina, država je preuzela na sebe finansiranje. Kad je preporučena,
U najvećem broju slučaja država se nije odlučila da finansira. I to je to. I sad, mislim, ja razumem ograničenje budžeta, ali ne razumem da se nema para za vakcine i moram da priznam da mala digresija, ali primenjuju pogom i za ove bolesnike, ok, i oni, to je HPV vakcina, ako se nekom desi kao mladoj osobi, svi smo čuli da će fond pokriti, ona će ostati još uvijek preporučena, ali će pokriti. To je praktično, sad skačem sebi u usta, ali moguće je ta varijanta. Da se vratimo, ova vakcina, vidite ovo u tom pravilniku, to je jedan složeni dokument koji ima puno stranica i teško ga čita neko ko nije, on je dostupan na sajtu bilo gde, mislim, ukucajte, izaći će vam prvi hit na Googlu, ali teško ljudi razumeju, pa to se nešto obavezna, pa obavezna za lica u posebnim riziku, a to su u stvari ovi, i kao opšta preporuka i tako, i da ja sad tu ne ulazim mnogo u detalje, naš pravilnik vrlo odslikava i preslikava, je možda bolja reč, preporuke i Svetske zdravstvene i američkog CDC-a, praktično i svih vodećih zemalja, sličnih savjetodavnih tela, i to je potpuno jasno. I ono što je dobro je da je preuzeo fond na sebe, pošto je obavezna za decu, ali obavezna je za lica u posebnim rizicima. Kada bih ja sad to čitao, to je vrlo široko napisano, što je odlično, i praktično teško da možete zamislite neku hroničnu bolest, a tamo piše i maligna bolest, dakle i ljudi sa karcinomom dojke, uopšte bilo koji maligni onkološki bolesnici imaju, spotpadaju tu, u stvari se kvalifikuju da dobiju ovu vakcinu. Dakle, ova vakcina postoji u domovima zdravlja, daje se o trošku fonda. Šta je bitno? Bitno je, ja se trudim da promovišem tu vakcinu i da pričam. I mislim, moj fokus je, ja se sad obraćam pacijentima, ali ja više edukujem doktore i ja sam primetio u nekoj komunikaciji s pacijentima da nismo još možda dovoljno ispromovisali svest o tim vakcinama i davanju. Tako da može da se desi da, kako vam kažem, nađete na nekog ko možda ne zna dovoljno i tako, nemojte da se obeshrabrite. Insistirajte da dobijemo vakcine. Trebalo bi, bar ja imam informacije, da su te vakcine dostupne u svim većim domovima zdravlja, punktovima i tako dalje. Kako je procedura inače? Kako bi pacijent došao do vakcine? Kaže, čuo sam za pneumokoknu vakcinu, hoću da mi je date, i u principu moj savjet je, naravno, pošto maligni bolesnici, znate, taj pravilnik, zaborio sam da kažem, vi imate iz pravilnika izvedeno stručno metodološko uputstvo, opet neki rogobatan naziv, a to je u stvari dokument koji prizilazi iz ovog, koje su praktične savjeti za lekare. Pa to je opet dostupno na internetu, ali je to namenjeno prevashodno lekare. Tamo potpuno jasno priče. Maligni bolesnici, ima tabela, piše jedna konjugovana i posle toga polisaharidna. I tu nema šta. Preporučuje se, pošto ok, nisu svi maligni imunokompromitovani, tu sad da li za 8 nedelja ili godinu dana, ali se obe preporučuju i obe su dostupne i plaćene od strane fonda. Ali da budem krajnje iskren, čak i da ne možete na način, živimo u realnom svetu, tad ja mogu da kažem šta piše, mogu da kažem, ali vi realno možete naći tu situaciju, to nisu toliko skupe vakcine, dostupne su, neko potpuno je legitimno, ako i da vi kupite konjugovanu vakcinu, ali ponavljam, suštinski imate pravo da o trošku fonda dobijete te vakcine. Tako da, na neki način, situacija je ovde kod nas ista kao u svetu. Više treba da radimo samo na promociji i dizanju svesti za te vakcine, i ja ovako i toplo preporučujem te vakcine. Kažem, za maligne bolesnike uvek ima smisla dobiti prvo konjugovanu, pa polisaharidnu. Obe su dostupne. Ako nisu dostupne, mogu da se kupe, nisu to, mislim, ne znam koje su cene, ne bavim se tim aspektom, ali sigurno. I dostupne nisu, su opod... Jasno je. Da, pa možda nisu svako, ali vi ako možete iskomunicirati nekog u apoteci, da oni su dostupni u zemlji. Naravno. Tako je da nabavi. Ljudi neće da drže, jer se slabo kupuju. Ali ako vi kažete, ja ću kod vas da kupim, kod vašeg ličnog apotekara, svako ima neku lokalnu apoteku da stalno kupimo, što ljudi ne bi uzeli, naručili, znate, obezbeđen je hladan lanac. Postoji način. Tako način. I za kraj, profesore, volio bih da samo pokrijemo i ovu aktuelnu temu koju smo spomenuli više puta, to je vakcina protiv COVID i vakcina protiv gripa. Kako se kombinuje sa pneumokokom? I jeste, znači, prilično aktuelno, pa i za grip još uvijek je aktuelno. Mislim, mogu da apelujem ovdje da ljudi treba da dobiju vakcinu za grip. Znate, gripa nije bilo prošle godine skoro uopšte. Ove godine se pojavio i sad kako je skočila korona, znači tu postoji neka kao klackalica. Kad jedan virus izdominira, drugi se malo povuče. Ali ova korona se sad razbuktala, ali se i ubrzala priča. I svi smo svesni da sad se masovno oboljeva, srećom blaže, sa omikron sojem, a i mnogi su vakcinisani. Ja ne bih se iznenadio da možda posle toga, tamo u martu, aprilu, a to je
poznato u medicini da kad mu je vreme, virus ne uspe da se iz ovog ili onog razloga dođe do izražaja, on javi van sezone. Dakle, za vakcina za grip ima smisla još uvijek da se dobije, jer ona posle dve nedelje odradi posao. Ali čak i da nema ove sezone, hoću da kažem, može se desiti da bude u aprilu, da zakasni epidemija gripa. Ali čak i da se to ne desi sledeće godine, a pokazano je da epidemija gripa može da bude mnogo izraženija i obično jeste posle mirnih sezona. Ova mirna sezona je više zbog COVID-a epidemioloških mera, ali možda bude i kad je toplije i slično. Dakle, čak i sad aktuelna situacija da dobijemo pneumokoknu i vakcinu protiv gripa, a sigurno će biti sledeće godine, ako se odlučite, na primjer, da dobijete, pa sledeće godine dobijate tu polisaharidnu, tamo dolazi sledeće godine na jesen ili slično, ono na u januaru, i ovaj, dakle, mogu da se dobiju zajedno i protiv pneumokoka i protiv gripa bez ikakvog problema. To je pokazano. Mm-hmm. Što se tiče vakcina za COVID, i to je realna mogućnost, bilo da je nekom treća doza ili da se sad odluči za prvu, ja toplo savjetujem naročitom onkološkim bolesnicima da se obavezno vakcinišu. Ja verujem da većina jeste, ali mogu da pretpostavim da neki nisu. A razlozi za to mogu da budu i prelažao sam. Imam imunitet. Nemojte da se zavaravate. Dakle, jasno je da i oni koji su preležali su, se razboljevaju tekako u svetlu omikrona, a onkološki bolesnici su pod povećenim rizikom. Dakle, ima smisla i da se oni vakcinišu. Dakle, dolazi opet aktualna situacija, evo sad neko me sasluša i odmah sutradan reši, ajde ja da dobijem. Ja bih volao da taj efekat postignemo, to mi je cilj. I što ne bih dobio ni tu booster dozu za COVID ili se rešio da se vakcinišem. Dakle, potpuno je jasno pokazano za COVID i za grip, ima nekoliko studija da mogu istovremeno. Smatra se da i za pneumokok može, jedna studija je sad bila i tako, da bi mogla da se dobije bez ikakvog problema. Ako neko ima brigu o nekih pojačanih reakcijama ili tako dalje, može da odloži pneumokoknu vakcinu, ali 15 dana je sasvim dovoljno. Okay. Pogotovo što je važnije da ako se neko odluči između te dve, važnije da sad dobije za COVID zbog buktanja ove epidemije, nego, ali dakle, šta tu čovjek može da se brine kada dobija istovremeno? Da li ću istovremeno, da ću da odgovorim podjednako na obe, nego kao kad bih dobio razdvojeno, i da li ću da imam teže neželjene reakcije? Sva dosadašnja iskustva su pokazala da je odgovor manje više podjednako dobar, a da nema izraženijih neželjenih reakcija. Dakle, sa vakcinom za grip, vakcina protiv pneumokoka, priču jasno dokumentovana, možete da dobijete, verovatno i sa COVID-om. Dakle, ako se odlučite, dobijete za COVID, pa sačekajte 15 dana, ako im je ta neka dodatna sigurnost važna. Mislim, percepcija ljudi je važna. Moja poruka nije moraš sad, mora tako. Ne, moja percepcija je da ohrabrim ljude da to urade, razumete? Eto, to je absolutno meni pravi način. Dakle, da rezimiramo, ima smisla da se vakcinišete, apsolutno, toplo savjetujem i protiv pneumokoka, i protiv COVID-a, i protiv gripa. Način, vremenski okviri, prilagodite vaše lične situacije, ali obavezno dobite i sad, što pre, a i sledeće godine kada dođe vreme i za pneumokok, možda ona druga doza, ako ste me poslušali, sa konjugovanom, odnosno sa gripom. Hvala vam puno, profesor. Ja sam sigurna da ste danas poslali pravu poruku i sigurna sam da će ovaj video biti više nego koristan, pogotovo osobama sa malignitetom koje nas najviše gledaju u ovom formatu. Hvala na pozivu još jednom, bilo mi je zadovoljstvo i trudio sam se da odgovorim na mnoga pitanja koja muče ljudi i da pošaljem neke praktične preporuke. Hvala vam puno, apsolutno ste uspjeli iz mog ugla u tome. Profesor Miloš Marković sa Medicinskog fakulteta u Beogradu, imunolog, je danas govorio za još jedan video iz ugla stručnjaka. Da podsjetim, iza ovog videa stoji Udruženje Evropa Dona Srbije i Stetoskop Info medicinski portal. Vas molim da ovaj video podelite nekome kome može biti od koristi i vidimo se.